kako može opozicioni političar da u Vučićevoj Srbiji prima 30.000 evra, čovjek priznao u video snimku da je polovinu od 60.000 evra dobija u javnom preduzeću, državnom u ovoj Srbiji sadašnjoj, i da je on to dobijao zato što je doktor nauka. Pazite, u opoziciji današnjoj i ostatku van SNS-a nema doktora nauka. Ljudi koji ne završavaju osnovnu školu dobijaju najviše državne funkcije širom ove zemlje, a mi treba da verujemo da je u javnom preduzeću državnom vama neko da 30.000 evra zato što ste sposoban doktor nauka i od vas nema sposobnijeg, jel? Dakle, da ne bismo pričali o slonu u sobi, da profesor pravnog fakulteta na državnoj plati ide na letovanja koja su više svojstvena narkobosovima nego profesorima pravnog fakulteta. Da se ispisuju slova novčanicama u evrima. Da se zapitate koja je plata profesora pravnog fakulteta. Odakle te pare? Odakle su te pare šiknule? Odakle je došao ovaj post u kome Dijana Hrkalović sa crno-belim, crno-belo sunce i tako dalje, postavlja se opozicioni političar. Pazite, čovjek koji treba da bori se za partizan protiv zlog Vučića, odjednom postaje neko ko propagira one koje brani Vladimir Đukanović. Ja ne želim da ulazim u tu romansu između nje i Nebojše Stefanovića, pošto oboje navijaju za partizan, pa da budemo na distanci, da taj unutrašnji i naprednjački sukob mene svečano ne zanima. Kad jedna stranka počne između sebe tako javno da se kolje, to je samo manifestacija da se toj vlasti kraj bliži. Ali da ne bismo pričali o svim tim slonovima u sobi, za šta je on od Vučića kao navodno opozicioni političar dobijao 30.000 evra? Da li su to ti evri kojima se ispisuju slova na letovanjima i tome slično? Da li je to plaćeno i podrška Vučićevom treneru Aleksandru Stanojeviću tokom boravka u Partizanu i nakon odlaska iz Partizana? Tu se videlo da nešto nije u redu. Podržavanje Aleksandra Stanojevića koji očigledno uništava Partizan. Da ne bismo o svemu tome pričali, daj da pričamo kako ko smrdi i miriše i daj da se bavimo inkvizicijom. Ja vam sad prosto kažem, kontekst ovog napada na Partizan je takav da on može da prođe ukoliko svi zaćutimo i svi se korumpiramo. Ukoliko svi mi pristanemo na te Vučićeve desetine ili stotine ili milione evra, više nije važno koliko on daje. Ovaj je sitna riba koji se zadovoljava sa sitnišem. Daj mu 30.000 evra, napašće na Isusa Hrista. To je čovjek takav, očigledno, takvog morala. Ali ako ostane jedan glas koji će sve ovo da žigoše i razotkriva, ako ostane jedan glas koji će Vučiću nabijati na nos ovo što radi i otežavati ovo što radi, ceo taj proces može da zastane i može da se pretvori u svoju potpunu suprotnost i oni koji su ga smislili ne mogu da ga izvedu. I zato u trenutku uništenja Partizana, dizanja Partizana u vazduh, mi dobijamo nekoga ko probija dno i nekoga ko odjednom ima ogromnu količinu para kojom se javno hvali, pa ja postavljam sebi pitanje, ili je pravni fakultet podelio 5 plata odjednom, ili je bivši potpredsjednik Partizana i bivši opozicionar, očigledno, dobio neke velike pare da uradi nešto. I šta mislite, šta je to? Osim da napada mene na najbrutalniji, najprimitivniji način.